Pozdrav svima i dobro vi meni došli u najnoviji video gde ćemo se baviti jednom izuzetno interesantnom i aktuelnom temom, dakle pregled jednog polovnjaka koji je majnovao. Ja mislim da će ovo većini vas biti interesantno zato što je upravo takva situacija, svi jurimo neki polovnjak i ne znamo kakvi su oni majnerski. Sad, ovaj moj kod mene konkretno ne može da se odnosi na apsolutno sve majnerske karte koje postoje, to je jednostavno nemoguće. Ovo je samo jedan konkretan ovako primjer, specifičan dakle za ovu karticu. I ovdje imamo 3060 Ti u nekoj Aorus namunjenoj varijanti koja ima čak i neki ekrančić tu sa strane. I ono što sam ja otprilike čuo za ovu karticu je da nije servisirana od kako je kupljena. I za svo to vrijeme što je majnovala i ne znam, nije menjana pasta, nisu menjane termalne trake, sad ja termalne trake nemam trenutno ovdje, tako da to opet neću menjati kao i na onim prethodnim karticama koje sam ovako rastavljao i čistio i šta sam im već radio. Ova mi deluje malčice komplikovana po tom pitanju rastavljanja, jer su ovi ventilatori, kao što vidite, totalno, ne znam nija kako su ovo uspjeli da naprave ovako, malo su ih sekli ovdje da prepliću se i onda moramo paziti kojim će se redosledom to sve skidati. Vidim da je karta izuzetno prašnjava, dakle ona je kupljena, ubačena je u mining rig, majnovala je do nedavno bukvalno ili ne znam kad je mining taj prestao i sad je prodana konačno u oglasima, dakle, i koristit će se dalje za gaming mašinu koju ćete isto vidjeti na kanalu pošto će ovo biti deo tog računara i sistema. I mene konkretno zanima, ona je testirana ovako u tom računaru, ali pravimo neku malu nadogradnju nečega. Da, kakva je ovo pršina ovdje. Dakle, karta, šta treba da se uradi? Znači, prva stvar koju ćemo da uradimo je da pokušamo da skinemo backplate, pošto ova ima backplate i malo je prašnjav. Znači, ovdje ima nekoliko šrafova koji su vezani specifično za backplate. U stvari to nije prva stvar koju ćemo da uradimo, jednu stvar sam vrlo bitno zaboravio, ali nema veze. I onda imate ove glavne sa kojima se skida kular i kao što vidite nema onih nalepnica, tako da nije nikakav problem. Iako karta nije zvanično izašla iz garancije, ali ako vidite da nema ovih nalepnica, a pogledajte jedan od onih ranijih klipova da vidite kako da izbegnete da vam ostane garancija, a da ne uništite tu nalepnicu, zato što sam vam pokazao i taj trik. Tako da nema na čemu, naravno. Više ova ima i Silent BIOS i OC BIOS, interesantno, to ćemo isto da probamo. Karta ima 6 pin, 8 pin napajanje i vidim da ovdje ima LED diode, što znači da ako nešto nije dobro povezano, jedna će svetlati crveno ili obe. To sam imao na 1070 Ti iz Otakovoj isto, ako nije dobro ubodeno ili ne znam nija, ono vam odmah izbacuje indikator toga da li ste dobro povezali. Dobra stvačica jako. Da, šta prvo treba da se uradi? Prvo moramo da vidimo kakve su temperature na ovoj kartici i da li je bučna, da li je ova pršina koja je tu se nakupila utiče na bilo šta. E onda nakon toga rastavljamo, čistimo i provjeravamo šta smo uradili. Naravno MX4 pasta će biti stavljena. Ne znam konkretno kakva je ovdje, ono, standardna ona fabrička ko kamen, bukvalno kad karta nova dođe, to da se ne gubi garancija ja bih savjetovao svima da je promene odmah u startu, ali pošto je nemoguće morate čekati bar 2 godine, 3, neki i duže, onda ste osuđeni bukvalno na tu pastu dok ne istekne garancija i onda čim vam istekne garancija, savjet, otvorite kartu, očistite je dobro, promijenite pastu, stavite neku kvalitetnu čisto da se karta ne muči, to će joj pomoći dosta. I ovdje ćemo samo to da uradimo, znači očistit ćemo, ovdje ima malo prašine iz tog riga vjerojatno i kao što vidite ovdje ima čak neki ekrančić, da li je to neki OLED ili šta je, šta tu piše, pojma nemam, to ću da vidim kad ubacim karticu u sistem. I neću je testirati ono sa onim fur markovima i ne znam nija šta, to je malo nerealno za upotrebu ako će se samo igrati sa njom, novi vlasnik, onda je najbolje da je stavimo jednostavno na neku igru, da pokrenemo 1440p ili 4K ako može, bez DLSS-a da bude ono sirovo i da vidimo kakve su temperature nakon nekih pola sata igranja ili
šta već. I onda naravno čišćenje i onda provera nakon čišćenja kako ide. Ono što me malo brine ovdje konkretno pre samog rastavljanja je kako ću skinuti ovu plastiku. Pretpostavljam ovi šrafovi imaju nešto sa tim. Ovdje ima 4 komada, ovdje ima jedan sa donje strane. I onda skidati ove ventilatore. Sad oni imaju svoje šrafove ovako, ali su vezani kablom i ne mogu se bez ovog plastičnog dela izvući nikako. Tako da vidjet ćemo sve. Ako neko slučajno ulovi ovakvu karticu u oglasima, znaće kako se baš ovaj model rastavlja. A za ove ostale vam ne mogu ništa garantovati kakve su i da li ćete dobro proći ili nećete, kad je svaka specifična, jel, na svoj način. Ništa, idemo sad da ubacimo karticu u test mašinu i da vidimo šta se dešava. Kao što vidite, kartu sam ugradio u računar, ovo je moja standardna test mašina, dakle NZXT H7 Elite kućište, NZXT ova ploča, vodeno hlađenje, AMD 5700X, trenutno možda i najisplativiji procesor za gaming, tako da ćemo u finoj konfiguraciji to sve testirati. Ono što ja primećujem ovdje, da, ima nekih RGB efekata, vidite, ispod ovog GeForce logoa, ima malo tu negdje na ovom delu gdje počinje taj ekran, pod navodnicima, on počinje ovdje negdje, ja bih rekao, neko jaje, hoće da se izleže, nemam pojma šta je ovo, neki Aorus logo na tom jajetu, ne znam tačno šta se dešava, ali deluje mi sasvim ok, kartica nije ništa pretjerano bučna, ovaj primjerak i... Koliko vidim, temperature su vrlo niske, nekih 20-25 stepeni, to ćemo sve vidjeti kada je istestiramo, pa kad uporedimo te niže temperature sa onim nakon testiranja. I onda ćemo na kraju vidjeti šta se dešava kad se očisti to sve fino, da li će biti još niže temperature, jer ovo meni za sad deluje prilično dobro. Ne vidim nikakav problem, jedino što je karta dosta prljava kad se gleda onako iznutra, ono između onih aluminijumskih rebaraca ima dosta prašine koja se ugnezdila i tako da to je nešto standardno, mislim, što se inače dešava. Ništa, ajde sad da istestiramo pa da vidimo kakve su temperature. Ok, mislim da mi je sad u potpunosti jasno šta je klijent hteo u stvari sa ovom karticom, jer kad sam je uključio, to jest kad sam pokrenuo igru, kad je radila normalno u ovom 2D režimu, nije se čula uopšte, bilo mi je u fazonu kao pa ne znam šta je tu sad problem konkretno, ali čim je igra pokrenuta, počela je da radi kao uragan kartica, neverovatno je bučna, tako da će verovatno to rešavanje problema na kraju biti vezano za to da je nekako smirimo, da ne radi na tim obrtajima, pošto se očigledno muči da ohladi kada je 3D aplikacija pokrenuta iz nekog razloga, tako da treba utvrditi šta je tu tačno u pitanju i mislim da ovako se ne bi mogla koristiti definitivno, u nekom zvučno izolovanom kućištu možda i da, ali ovako na golo i to još da vam na stolu radi pored monitora, mislim da bi prolupali od ove buke, definitivno, neverovatno bučna karta, ovo stvarno nisam očekivao. I šta pravi toliku buku konkretno? Znači, kad je karta ovako normalno ubačena, 34 stepena, verovatno se ni ventilatori ne okreću trenutno, mada sam ja gledao da taj dinamički isključim način rada gdje je uvek aktivno. I onda imamo nekih 80 stepeni kada je pokrenuta igra, a igrao sam Witchera jedno 3 minuta i možda Cyberpunk jedno 5. Znači, to je ogromna temperatura za toliku količinu gaminga. Međutim, hotspot iz nekog razloga ide do 108 stepeni i onda kartica radi override kompletnih tih podešavanja i baca karticu, to jest ventilatore, u neki nenormalni turbo režim rada gdje se karta čuje kao da će da poleti čitav sistem. Tako da, definitivno treba očistiti, ja pretpostavljam da se pasta skamenila tu, pogotovo ako je karta majnovala, to je praktično uništeno, sprženo ili šta već, ko zna šta ćemo zateći, ali hajde da vidimo zajedno šta se dešava. Idemo sad na rasklapanje kartice i čišćenje. Sezona fenomenalnih popusta na sve softverske ključeve je zvanično počela. Zavirite u opis ovog videa i tamo ćete pronaći specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi sjajnih 25% uštede. To znači da uz moj kupon Windows 10 Pro možete ugrabiti za svega 14 evra. Ako vam treba home verzija tog Windowsa, taj kod je još jeftiniji, svega 12 evra.
Ono što je najbolje, jednim klikom možete oba nadograditi na Windows 11. Za ljubitelje Office paketa postoje dve ponude, možete pazariti sam Office 2019 za 42 evra ili u kompletu sa Windows 10 ključem gde vas onda taj Windows košta svega 10 evra. Dakle, pravac opis ovog videa za sve linkove i specijalni VIPKEY SALE kupon kod koji vam donosi tu uštedu. We'll be right back.
Ok, drugari, dakle, videli ste da sam se namučio sa ovom karticom. Dizajn je katastrofa ovde, definitivno. Ovi šafovi mali koje sam skidao, znači taj tu jedan i ova četiri ovde, oni apsolutno nigde ne vode, niti bilo šta se dešava kad ih skinete. Ja sam mislio da ću moći da skinem čitav ovaj plastični poklopac od kulera, pa onda da ga produvam detaljno, da svu tu prašinu i tu smolu koja se stvorila od duvanskog dima, videli ste, dakle, kad sam radio sa ovom pincetom, kad sam tu prolazio sa vatom i ne znam nija, znači to vam je sve od duvana, ta smola koja se stvori zajedno sa prašinom. Ima toga dosta između ovih rebaraca, stvarno ne znam kako da dođem dotle, jer ovo ne može da se skine. Sami ventilatori su vezani za kompletnu ovu konstrukciju, ona tri konektora za te ventilatore koje se nalaze na ovoj na PCB-u od kartice se ne mogu skinuti, pre ću ih iščupati onako komplet iz ovog PCB-a nego izvući bilo koji od tih konektora. Pokušao sam nekoliko puta, vidim da su već počeli da se klimaju, tako da apsolutno nema šanse, a sami ventilatori su dizajnirani tako da vi ne možete da priđete uopšte tim pozadinskim lopaticama ukoliko to sve ne skinete. Sad ja se plašim da tu nešto ne pokidam zato što imamo i ovaj OLED ekrančić tu, tako da definitivno ne želim uopšte da napravim neku štetu nepotrebnu. Ne znam koliko će uticati to, pokušao sam malo sa ovom MSI četkicom da skinem kao ovako sa unutrašnje strane, ali da li sam išta uspeo ne znam. Što se tiče termalnih traka, ekstremno debele termalne trake, morate dobro da stisnete ovu taj backplate kad želite da ušafite nešto jer stvaraju ogroman otpor. Njih, ono, to ćete teško naći, te debljine definitivno, kod nas, pogotovo na tržištu, to stvarno ne znam kako su zamislili tako. I videli ste, pasta je bila praktično kamen, znači tu imam komadiće, ostali su čak bili i tu pa sam to morao da čistim. Čisto da se ne prenese na kartu, kao kreda ili kao kamen, tako neka varijanta. Tako da je postojao taj neki džep između kulera i ovog čipa grafičkog i tu se stvarala velika temperatura između i zato je karta imala osjećaj da mora da boostuje sa ventilatorima dodatno, međutim nije uspevala da ohladi to i sada je to, stavio sam malo više ove MX4 paste pa je to izgleda popunjeno maksimalno i vidjet ćemo kakvi su rezultati. Ja se nadam da će bar ono biti neka niža brojka od onih 80 stepeni ili za jedan flagship model, znači ovo je Aorus Master, kod ovakve karte koja pritom ne troši nešto puno, a ima ovakvo hlađenje, ta bi temperatura trebala biti bar 20-30 stepeni niža. Iskreno ne znam da li ćemo vidjeti te brojke, ali onaj hotspot me je zabrinjavao, nadam se da je to bar palo za nekih 20 stepeni. Ako jeste, onda je ovo bio uspešan poduhvat, ako ništa drugo. Nadam se samo da nije onoliko bučna i nadam se da ne postiže onolike temperature. Ali, hajde da proverimo. Sad moram da je ubacim u računar pa da vidimo šta se dešava. Ok, drugari, izgleda da je operacija uspela jer ovdje vidim jako fine brojke. Znači, sad sam istestirao ovu karticu i sa Furmarkom, čisto da, ono, da je optereti maksimalno. Radio sam i ovaj preset 1440p i 4K testove i ovaj, kako se zove ovo, stres test i svašta nešto. I ovaj, brojke su stvarno dobre, iznenađujuće dobre, ali nekako sam i očekivao da ako se stavi te paste malo i popuni se ta praznina koja je bila između bakarnog tog hladnjaka i samog čipa, jer tu postoji znači taj mali, mali sloj gde se može napraviti taj neki vazdušni džep, tako reći, koji se preterano greje ako nema paste, a kao što ste vidjeli nije bilo, bila je bukvalno prah. Dobili smo sada da karta maksimalno ide do 68 stepeni, bilo je 80 stepeni maksimum onda, ali je se dešavalo to da se ceo sistem resetuje, tako da ne znam finalnu brojku. Ja mislim da je to čak bila kao neka predostrožnost da kad dođe do nekih skoro 110 za hotspot, da se onda sama kartica ne ugasi, nego da pokrene kao neki reboot ili šta već, da je to kao sigurnosna neka mera, mada nemam pojma stvarno. Tako da ne znamo koja je finalna cifra trebala da bude, ali na 80 se negde zaustavljalo i na 100, skoro 10 za hotspot, tako da čim pređe verovatno stotku počinje da gasi karticu. Znači sad imamo nekih 68 stepeni maksimalno,
sad to se ne vidi konkretno, ovaj, pošto je, snimam ceo sistem, čisto da vidite da mogu da pričam uopšte pored same kartice, jer danas se u par navrata dok sam je testirao, imao sam neke telefonske pozive, morao sam da izađem napolje jer nisam čuo šta mi osoba priča, koliko je karta bila bučna. Tako da evo sad može bez problema da se priča. 81,8 stepeni za hotspot, to je neki maksimum, bilo je 108, ne znam koliko, u momentu reseta kartice. Tako da bi to verovatno išlo preko toga. Znači sad nije preko 82 prešlo nikada, ali kreće se nekdo oko 80 za hotspot. Ja mislim da je to super cifra. Ovih 68, ne znam baš da li je sjajno za ovakav cooler, da sam mogao to još bolje da očistim, možda bi bilo za još 5-6 stepeni manje, stvarno ne znam, ali treba i ova pasta malo da se razradi. Ne može to tek tako, mislim, testiram tu tek pola sata. Ovaj, za par dana kad se to razradi, kad se provrte još neke igre, onda će tu biti verovatno još koji stepen niža temperatura. Ja bih rekao oko 65 maksimalno. Sad to treba da se onako, kao da kažem, raširi po celom procesoru i da se ovaj, razradi fino, kao što i auto razrađujete kad kupite. Ne možete odmah sad 200 na sat sa njime, ali tako i ovo. Treba postepeno to malo razraditi, ali najbitnija stvar, čak i da temperature nisu uspele, sad se može pričati kad ste u sobi dok je karta pokrenuta u loadu, jel? Ako ništa drugo. Znači, operacija uspela što se mene tiče, pacijent preživeo, ja sam također preživeo, preživeo i moj sto radni, i moj računar, i monitor, i sve je preživalo, tako da mislim da je ovo uspešno, ja bih rekao. Javite mi šta vi mislite o svemu ovome u komentarima, da li ste vi imali nekih problema sa nekom mining karticom, da li su bili slični ovima. I ako ste slučajno imali problem da vam se zacrni ekran i da se resetuje, izgleda da možda i nije bilo zbog kabla, nego zbog tog hotspota pre ovog čišćenja i skidanja te termalne paste, tih ostataka, te stare koja je bila. Ništa, samo još da vam pokažem da je svo vreme igra pokrenuta, tako da je u loadu kartica. Ovo je na 1440p, ne znam koji su detalji, verovatno ultra, ide nekih sa DLSS-om 60-70 fps-a, tako da ovaj, nije idle bilo pa kao ne čuje se, nego sam svo vreme imao pokrenut Cyberpunk. Tako da to je to. Ja mislim da je ovo uspešno, naravno nemojte ovo uzeti moje u obzir u smislu kao nekih savjeta za čišćenje, ja sam se tu baš namučio sa ovom karticom. Mislim da su neke druge malo jednostavnije zato što nemaju takve ventilatore i da se može malo više otkačiti to sve, a i verujte mi, ja kad sam u situaciji da koristim tuđu karticu, definitivno ću biti pažljiviji nego kad neku svoju radim, mada opet i svoje čuvam isto, slično kao i te tuđe. Tako da nikako ne bi ovaj, išao na tu varijantu da pokušam da skidam ceo taj oklop, zato što ima jako puno kablova od RGB, a čak i backplate povezan sa onim RGB kablom, nekom trakicom malom iza, pa i to bilo malo čudno da se skine, ali uspeo sam da vratim to nazad, dosta je pipavo, što se ovaj nagnuo ovako. Skonta je ovo kako se nagnuo, a evo sad se ispravio malo, nije. Još uvek je, to se najizgleda nešto sredio motor, nema veze, nije bitno. Ništa, vidimo se sa računarom u koji ću da ugrađujem tu karticu malo kasnije, to jest u nekom sljedećem klipu. Pozdrav svima!